Jovanu Tomić Matoru posetili su majka i brat i nakon svega pružili punu podršku. U toku je emisija Posete porodica, voditelj Milan Milošević je tim povodom ušao u Belu kuću i sa takmičarima elite dočekivao goste, a sada je u Belu kuću stigla Matorina porodica. Majkice Mila, rekla je Matora i zaplakala. Ništa, ništa, idemo dalje, govorila je Matorina majka. Nema šta, prošli smo, bitno je da ti zaboraviš sve. Ne pecaj se, ne vileni, nemoj da plačeš. Slušaj, Marka, dobre ti savete daje. Mi smo sve prevazišli i prevazit ćeš i ti sve. Svi tvoji prijatelji su uz tebe. Niko ti leđa nije okrenuo. Ne tripuj se, govorila je Matorina mama. Oni meni svašta govore, plakala je Matora. Tata je dobro, čeka nas u kolima. On bi ušao, ali nije mogao, rasplakao se. On to teško podnosi. Izdržavamo, ja drugačije na sve gledam. Ignoriši te osobe. Molim te, batali sve. Ne postoje više, rekla je Matorina mama. Tamara je tu, ne brini. Pazi šta radiš i šta pričaš. Kad ti nisi dobro, nismo ni mi. Šta god da uradiš, razmisli. Ne gledamo, ali nam ljudi šalju.